na podeli budžeta i to je to. Nisam branila nikog i za stava stojim svog. Da ljudi koji nisu, na primjer, da se ona družila sa nekim ljudima, pa sada ono, kao, e, dobra sam i sa tobom, dobra sam i sa Anitom, pa da ja tu ne mogu. Postoje ljudi koji su moji prijatelji, a nisu Anitini. Smatram da moji prijatelji ili bilo ko iz spoljnog sveta, kad bi se družio sa nekim ko mi je to uradio i sve, meni to nije normalno. I kraj priče. Ovdje, pa da, znam ja to. Ovdje nemam ništa protiv, Napolju bi imala, to sam rekla isključivo Nenadu i Marku. I kraj priče. Anita, hoćeš ti prokomentariš? Šta komentariš, ne zanimaju me njene izjave. E, ne mogu stvarno nebitno, mi skoro imam svoje probleme. Slađo, upravo, izvini, sve sad ovaj, rekla matora, ovaj, zaparalo mi uši neki dan kada je ovdje rekla, ona nije išla kod Stanislava na rođendan, iz poštovanja prema Ša ovaj, i Mioni, i komentarisala je kako ako se Ša bude družio napolju sa Anitom, da će biti problema. Pa me zanima sada, nego... da li će biti problema onda i ako se Marko bude družio sa Anitom, a onda ti kažeš, neće se družiti sa Anitom. Pa kako, kako bude Anita u, naravno što će biti u vezi sa znači, no, neće naravno, ako je Anđelu rođen da li pozove Marka da će biti tu Anita ili da to, te neke to stvari mišljenje. Ne mogu da se izbjegla. Da ja vidim Marka da se druži sa njom. A kako sad odu na večeru? Naprijed? Pa evo i mi ona se druži sa Anitom. Anita spremi u staru večeru i dođe Marka. Gledaj ovo da ti objasnim. Isto ko što, evo sad ću ti ja objasniti. Evo ti, ja sam iskrna i tekako što tiče toga. Isto ko što Miona, evo ti, Miona je Anitina drugarica, Nenad je moj drug. Ako se budu vidjeli nešto, bili tu piću, kako je to mogu da kažem, Nenado, joj nemoj da ideš sa svojom devojkom na piće i sa Anitom ili Anđelom. Me razumeš što hoću ti kažem? Ako imaju neki povod ili nešto, ne mogu da mu kažem. Dobro. Ali da se druže, da bleje sami i tako nešto, to meni nije normalno. I kraj priče. Biće ti problem. Će biti problem, neću se družiti sa njima. E, to sam htjela da što čemu je problem? Okay, ja to ne. Ja slađu, sad ću ti reći. Za razliku od tebe, koja kažeš da si pristrasna, a nisi. Ja jesam. Sad ću ti reći zbog čega. Jer kad je došlo, ja ne mogu da se mažem sa Stajninim kremom, a da neko preti mojom drugaru. Razumeš? Ja ne mogu, evo, samo da ti kažem. Da nisi išla na Stanislav. I tako, ja razumem. To je do mene. Ne, znaš kako imam potrebu da ti kažem samo jednu rečenicu. Mislim da Marku Đedoviću nećeš neke stvari da kažeš. Ne znam da li nećeš, ne smeš ili... Kako, evo, čula si sada. Ja imam takav utisak. Pa evo, čula si sada. Imam takav utisak da će biti problem ako se Anita tamo bude druga. Sad sam rekla. Rekla sam ti, svako ko bude bio, prekidam druženje. Dobro, okej, okay, ali nije dovoljno, ono, a nije dovoljno ono što je Marko malo prije rekao, e, da nije u vezi sa vama. Samo da ti kažem, druga stvar. Ovaj, a okay. Slađo, reću ti ja jednu stvar. Ako je, ti kažeš da ti Anjeli najbolja drugarica, a da ti je neko idol i uzor, da ga pozdravljaš, da bi voljela da se vidiš u spoljnom svetu s njom, meni to nije normalno. Ja ne mogu da preti Đedoviću Stanija i Alibaba, a da prihvatim poklon od Stanije. Ja ne mogu da znam da u tim trenucima se on osjeća loše. To je do mene. Meni niko nije tražio. Ni Marko, ni Ša, niti bilo ko. Ja to radim samo inicijativno. Ko što sa Nenadovom ženom prvom, koja je bila prema meni fenomenalna. Fenomenalna. Nikad u životu. Ne, otpratili smo se, ne pratimo se, nema šta. Ali ti nisi od njih tražila, ti nije normalno. Samo da ti kažem, sutra kad ne bude s Mionom, ja nema šta da radim sa Mionom. Mogu da im se javim u reality i ča, čao, travo i to je to. Kraj priče. Ja sam predstavio, ja sam stavio ovo za bademantelnih priče. Okej. Okay. Šta je bilo. Koliko je vama normalno, vi se družite. Pa dobro, to je tvoj prijatelj, ja nemam ništa s tim. Okej. Okay. Sljedeće pitanje je za Ša.